Ajde, spani, molim te. Ja sam svoj pustio, sad tvoja. Spusti štap! Spusti štap! Ajde, spani. Interesantno kako neka neće da spanu, a neka... Samo je... Ko buraz? Bravo. Umaraj, umaraj! Bravo. Isto na prelazu, jel? Bravo, majstere. Bravo, Toni. Ja dok dođem gore, ti ćeš mene sad opet zvati. Ali to je zato što te ne snimam odmah u startu. Idemo! Dobra, puštena. Ali ova brza oslobađanja, smo najdrža. Čekaj. Idemo, brzo oslobađanje. Samo je popustio malo. Ne, drugi sam. Ajde. Klipov 15 sekundi riba. Tuf, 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 tuf. Nijemo crvića. Ja tamo stanem na poziciju. Šta je, super? Ne mogu. Sad počneš zezati. Priz bliže ovo. A? Ovo je dobro, čoveče. Uf, ovo je baš lijepo. Opa, čekaj. Samo da ti pokažem. Evo, jedna lepojka. A? Morat ću neku muziku staviti zbog ove muzike gore. Zbog ovog bukanja. I još jedna danas. I bravo, uduplali smo, eno i bato vadi. Neće da svatkači, mora me dići. Ono kad ne prebaciš, a zabaciš. U, fina. Ovo je fina. Štap dole, štap dole! Ajde, otkači se. Otkači se. Neće. Mora mi podići, bu dobra. Ovo je lijepa, debela. Promašaj. Ali bato ne oprašta. Ma da, ovdje u kanal. Evo je. Čekaj. Čekaj. Evo je.
Idemo, još jedna danas, brzo otkačavanje. Evo ovaj najmanja. Bravo. Mada izašle. Krenule izlaziti one. Krenule izlaziti na hranjenje. Na? Evo je, brza. Stalo smiješ. Dobro. Evo, pozdrav za naše kolega Eldina. Eldine! Tako je, tako je. Je, kako je fino čut kad se prečukava. Pa jes. Ne drilo, onda da, ova čar. Ova čar. Evo. I duplo. I ovaj butmost. 3-4 sada, hop. Kako ga spuca. Idemo! Bat! Odlično. Kako struje smo ovdje, čeče? Ja ne znam šta im je večeras, ali... Evo ga ljudi, da se odjavimo s ovog sjajnog pecanja. Da im džem je bata, evo ga. Znači, kaže bata da smo uhvatili po 50 komada. Ja kažem da nismo. Brojat ćemo kad budem montirao video. Tako da, pozdravljamo vas. Srijeda, jes. Šta je srijeda nas? Srijeda. Vidimo se u nekom od narednih videa, bistro svima.